Dobroveče. Skupština zaseda, predsednik u gostima, tema je Kosovo, a ovo je specijalno izdanje Newsnight-a. Ja sam Ivana Momčilović, Odobašić, dobrodošli. Bila samo nije istorijska, guranje, mahanje transparentima, opšta dreka za zajaporeni predsednik koji se nadvikuje sa poslanicima. Ako ste očekivali da ćete čuti detalje francusko-nemačkog plana, ovo ste dobili. Ima li ičega smislenog u onome što smo danas čuli u Skupštini? Kako će ovakva skupštinska polemika da pomogne građanima, posebno onima na severu Kosova, da razumeju o čemu se pregovara? Moji gosti večeras, odmah ih predstavljam, su Milan Staprotić, bivši ambasador Srbije u SAD-u, Slobodan Samardžić, predsednik državotvornog pokreta, i Milivoj Bešlin, istoričar. Dobroveče i dobrodošli. Zajedno ćemo sad otići do Skupštine pre ovog razgovora. Tamo je naša Vanja Đurić. Vanja, kada bi trebalo da sumiraš današnji dan, kako bi to u rečenicama izgledalo? Pa evo, pokušat ću da opišem jednom situacijom koja će, sasvim sam sigurna, bez da uopšte kažem šta se dogodilo, svima biti jasno. Delovalo je da je tokom prepodneva se duvao jedan balon sve do pucanja, onda kada je pukao, posle toga više nikom ništa nije bilo zanimljivo i sve što smo posle toga čuli nije moglo da se meri sa onim što smo imali priliku da čujemo i da vidimo tokom prepodneva. A kada bih ozbiljno govorila, dakle, negde smo najmanje zapravo čuli o tome šta nam donosi taj francusko-nemački predlog. Predsednik Srbije stajao iza toga da je on tajan, da on ne može da ga objavi i kaže da on ima dozvolu da bi ga on objavio. To je u nekom trenutku danas i rekao, dok su poslanici mahom opozicije, pa mogu da kažem i oni na levom i na desnom spektru, insistirali na tome da se taj dokument učini javnim, da ga svi vidimo, a pre svega da oni znaju šta o njemu piše zvanično i da o tome mogu da razgovaraju, da raspravljaju ovde u skupštinskoj sali. Sasvim je jasno, dakle, da sada svi znaju da je danas došlo do tog incidenta u skupštinskoj sali. Ja ću samo kratko da pomenem šta se tu zbilo, kako je to izgledalo nama novinarima ovde iz skupštinskog hola. Dakle, u nekom trenutku dok je predsednik govorio, reagovali su na to poslanici i opoziciji. Koliko sam uspela da vidim, tu su uglavnom bili ljudi iz ove, tako reći, državotvorne opozicije. Neko od njih je tu već prišao bliže govornici gde se nalazio predsednik Srbije. Potom su se tu pridružili poslanici Srpske napredne stranke, napravili neku vrstu brane između njih da ne bi došlo do incidenta. Tu smo videli to neko koškanje, dobacivanje. Kasnije danas, tokom rasprave, recimo, Vladimir Orlić je konkretno, recimo, poslanicima Dveri rekao da su urlali, da su psovali, da, eto, to nije smelo ni da se čuje čak ni tu pred njima, kamoli da ode u televizijski prenos. Dakle, to je negde ukratko ono što smo imali priliku da vidimo tokom prepodneva. Sve kasnije, posle toga, situacija se smirila, bilo je nešto mirnije. Mogu da kažem da jeste bilo na trenutak žučno u nekim segmentima, bilo je rasprave, bilo je optužbi sa jedne i sa druge strane, pominjanja afera, izvlačenja nekih stvari iz prošlosti, ali ono možda što, eto, jeste danas negde najviše u skladu sa temom, jeste to što je predsednik pomenuo politiku, narednu politiku Srbije u tih 10 koraka. Tu se između ostalog pominje i to da ćemo da insistiramo na miru, stabilnosti i formiranju zajednice srpskih opština, dakle, što negde jeste i ključ svih ovih izbivanja poslednjih dana na relaciji Beograd-Priština. I rekao je da ono što je otišlo u javno, što se već pojavilo od tog nemačko-francuskog plana, 90% tačno, i da ga negde najviše brine onaj deo koji se tiče toga da nećemo jedni drugi sprečavati kada je reč o članstvu u međunarodnim organizacijama. Da čujemo sada šta je predsednik još rekao. Ako dođe do toga, Kosovo u Ujedinjenim nacijama ili ne, i da završim sa tim, za razliku od vas, za mene kao predsednika Srbije, Ustav je sveto pismo. Kapitulacija i predaja nisu opcija. I znam šta ću da učinim.
I da završim sa tim. Između svog ostanka na vlasti u mandatu koji mi je Ustavom zagarantovan, koji ne možete da skratite, smanjite i promenite, znam šta mi je činiti, jer ne postoji izbor Vučić ili Srbija. Vučić je uvek na strani Srbije, izabraću Srbiju, a Vučić nije važan. Živela Srbija, predaja nije opcija. Kada je reč o opoziciji i o govoru onome što danas zapravo jeste tema, to su pregovori sa Prištinom, između ostalog pomenuću to da u ovom drugom delu dana, drugom delu rasprave, Marinika Tepić ispred Stranke slobode i pravde pomenula, odnosno pozvala predsednika Skupštine Vladimira Orlića, kao i međunarodne faktore koji su se činili taj plan da ga učine javnim, dakle da bude javno dostupan svima, da bi znali zapravo o čemu to razgovaramo. Pomenula sam ja već da su i drugi isto bili tog stava, dok je recimo Narodna stranka pozvala predsjednika da se taj plan odbaci bez obzira na to što ga ni oni zvanično nisu videli, ili kažu imaju oni taj plan i bez toga da ga on objavi, imaju svoje kanale kako su mogli da dođu do njega, to između ostalog rekao Miroslav Aleksić. Pomenuo je i to zapravo da je sada na neki način predsjednik sateran u ćošak i da negde Kurti u celoj ovoj situaciji dobija i da sada zapravo predsjednik na neki način kupuje vreme celom ovom situacijom, i nakon toga je Narodna stranka napustila skupštinsku salu. Od Radomira Lazovića iz Nedavimo Beograd smo danas recimo čuli zahtev da se prekine ova sednica i da se njima predoči taj plan kako bi mogli o njemu da razgovaraju, dakle da se održe konsultacije, što je u startu odbijeno, ali vidimo, dakle, sednica je nastavljena, evo i dalje sada traje, ušla je u 10. sat. Šta su još govorili predstavnici opozicije, da čujemo sad. Dakle, traži se Srbin na čelu države koji će prihvatiti, i to je suština francusko-nemačkog sporazuma, da se dalje ne protivi ulasku Kosova u razne međunarodne organizacije, računajući Ujedinjene nacije. Mi se slažemo ovde, i vlast, i opozicija, i međunarodna zajednica, svi se slažemo da je to važno. I desnica i levica. Važan je taj predlog. Jesmo vam odgovorili da hoćemo da dođemo na te konsultacije koje ste objavili preko medija ih otkazali, preko medija sami sebi odgovorili, nikad poziv niste uputili, jer smo hteli da vidimo taj predlog. Gde je on? Što ste pobegli opet kao što bežite svaki put, dođete ovde da nas zatrpate nekakvim kvalifikacijama i nevažnim stvarima, umesto da govorimo o suštini i o planu. I nemam šta da krijem bi od bilo koga, zato sam vam i pročitao najteže moguće stvari iz samog plana. Tako sam se ponašao. Za vas, što valjda kada dobijete reč, kao da neki napad dobijete, oprostite što to primećujem, pa počnete da vičete nekontrolisano. Nekontrolisano mašete rukama kao da ptice kruže oko vas. Ali da se vratim na suštinu onoga što ste rekli. Kažete, zašto sam se sakrio? To kažete jedinom predsedniku u istoriji Srbije koji je došao 4 puta da govori i da učestvuje u raspravi o Kosovu i Metohiji. Vidim da ste sad izašli na drugu poziciju, jer ste i sami potvrdili da sakrivanje pod kamenom nije opcija. Srbija treba da se odluči. Srbija treba svoju spoljnu i odbrambenu politiku da usaglasi sa ovim novim prilikama, a to znači sankcije Rusiji. Ali nije bilo moguće zbog svih onih u našoj zemlji koji su želeli da nas otkriju ispod tog kamena i koji bi, kada imaju razloga i kada nemaju razloga, podsjećali nas: ej, ne zaboravite, dragi naši, Srbija nije uvela sankcije Rusiji. Mora hitno da uvede. Čak se neko i ne bi setio, ali gde god odete, kod koga god odete, prvo kažete za svoju zemlju, a kod vas poštujem bar to što to ne krijete. Ali vidite, Vučić još nije uveo sankcije. Da krenemo da rušimo Vučića, jer još nije uveo sankcije. I ono što najbolje govori o predsjedniku države je to što danas ovde pije kafu iz šolje na kojoj je vuk naslikan, znak Milorada Ulemeka Legije i jedinice za specijalne operacije koji su osuđeni za ubistvo premijera Đinđića, a ovde vam sedi Milan Radojičić koji je bio optužen za ubistvo Olivera Ivanovića. To najbolje govori o vama.
Danas je doveden u pitanje opstanak Srbije i naroda u celoj Srbiji, ne samo na Kosovu. Dali ste i Bori Majdanpek, samo što ste njega dali Kinezima. Kinezima ste dali, oni imaju veća prava danas tamo nego što imaju Srbi koji žive u Timočkoj krajini. Obećali ste i Jadar i Mačvu, i Koluboru i Šumadiju, i Timočku krajinu, i naše njive, i naše voćnjake. Sve to obećavate kako bi ostali još malo na vlasti. Sve dajete za šaku dolara. Prodajete svoj narod i svoju državu da bi još malo uživali vi i vaša klika danas ovde na vlasti. I mislite da se to ne vidi. Mislite da to neće neko jednog dana kazniti za sve to što radite. Kaže, imaš šolju na kojoj je vuk, to je dokaz da si Sulemekom. I vi stanete, ljudi, i pitate se, je li moguće da ste to čuli? Uzgred, ne pijem kafu, nikad nisam popio kafu u životu, pio sam čaj. Zamislite nešto što nema veze ni sa čim, oni su se setili Ulemeka, izmislili Ulemeka, odakle u celoj priči, Bog otac će ga znati. Kao da sam ja tad bio u vlasti, kao da je u moje vreme ubijen Đinđić, kao da sam ja kriv za to, a ne oni, ništa ne razumem. I za kratko još da se vratimo na početak današnje sednice. Nakon dugog izlaganja predsednikovog od nekih sat i po vremena usledio je dugačak aplauz, bez obzira na to što on zapravo danas nije ništa konkretno izneo, nije nam rekao šta se to stavlja pred Srbiju i kako namerava da sačuva Kosovo i Metohiju. Malo pre ponovo usledio jedan aplauz, delovalo je kao da je kraj sednice, međutim nije. Sada govori šef poslaničke grupe Srpske napredne stranke Milenko Jovanov. Danas je inače, za danas je bio najavljen skup ispred Skupštine Srbije, skup podrške, odnosno najavljivalo se po medijima i društvenim mrežama da će doći članovi simpatizeri Srpske napredne stranke podržati politiku predsednika Vučića, međutim to se nije dogodilo, ali jeste održan jedan drugi protest pokreta Vera, Ljubav, Nada, Nemanje Šarovića. Oni su rekli da sve ovo što se danas biva jeste farsa i zato su oni ispred Skupštine Srbije. Hvala puno Vanja na ovoj analizi. A mi se vraćamo u našem razgovoru. Gospodine Protiću, evo čuli smo, pratili ste vjerojatno danas tokom dana skupštinsko zasedanje, sad smo dobili neku malo sumiranu verziju. Kako vam je izgledao danas skupštinski dan? Za mene ništa iznenađujuće, nažalost. Ta atmosfera u parlamentu Srbije, ako to uopšte tim imenom može da se zove, vlada već duže vreme. I mogao sam da se kladim da će ovo danas ovako da izgleda. I s jedne i s druge strane. I da će aktualni predsednik Srbije ovo da iskoristi za svoj jeftin i već mnogo puta viđen šou sa jednim programom koji smo mogli unapred da pretpostavimo, jer je i to ponovio već milion puta i u kome u ti 10 tačaka nema ničega što je suštinsko i bitno. A sa druge strane, moglo je da se pogodi vrlo lako da će i ova ultraška opozicija to iskoristiti da napravi skandal u Skupštini. Ali moram to da kažem, to je naše ogledalo. Nisu to Marsovci. To su naša braća i naše sestre. To su naši sunarodnici koji se tako ponašaju. U jednoj situaciji koja je prilično ozbiljna. Ali ta ozbiljna situacija nije smetala ni jednima ni drugima da naprave od Skupštine bruku i sramotu. I da se igraju estrade samo da bi to narod gledao i naslađivao se, što se već dugo u ovoj zemlji čini, kako bi se i to malo pameti što je u ovom narodu ostalo uništilo i cijela ova zemlja pretvorila u školu za retardirane. Gospodine Samrađu, danas sam izašla iz kuće možda na polovini ove prepirke i svađe i srela sam 4 ljudi. Od toga je 3 držalo u ruci mobilne telefone i pratilo Skupštinu, odnosno čula sam te krike, te sa njihovih uređaja. Dakle, live, uživo su pratili Skupštinu. Šta je ono što su građani Srbije danas mogli u tom prenosu da vide? Je li to stvarno naše ogledalo ili su mogli da vide, ne znam, kako je vama to izgledalo? Pa podsjetilo me na onu Skupštinu prošlog septembra, ne računajući ovaj incident. Ili je bilo dramatičnije? Tada nije bila
incidenta, ali to je bio isti scenario. Znate, za rad Skupštine odgovara većina, to je njeno predsjedništvo. Kao što i za vlast u državi odlučuje vlada, jel, koja predstavlja većinu u Skupštini ili većinu ljudi koji podržavaju vladu. U ovom slučaju vlast u Srbiji predstavlja jedan čovek, a kad je o Skupštini reč, onda je predstavlja to predsjedništvo Skupštine. I kako ono vodi Skupštinu, tako će ona i da deluje. Mi smo to videli na nekim manje važnim primjerima da tu postoji jedan diktat predsjednika Skupštine, da on to vodi jako nefer, da opoziciju uopšte ne tretira, stalno ih opominje, stalno ih prekida. On govori, kad im da 2 minuta za repliku, on negde u 45. sekundu upada u reč onome koji je dobio pravo na repliku. I to je bilo od početka tako. Dakle, kad pogledate kako je stvar krenula, mogli ste da pretpostavite kako će da se nastavi i kako će se završiti ovog dana. Gospodin Lazović je prvi govorio, Radomir. On je imao jedno pomalo emotivno, ali sadržajski vrlo dobro izlaganje. To je trajalo 30-40 minuta. Posle toga je uzeo stvar u svoje ruke predsjednik Skupštine i davao ton. On je počeo prvi da zabranjuje reklamiranje po poslovniku, da vređa ljude, da upotrebljava ružne reči, da rukovodi time. I prosto, znate, pošto je atmosfera i onako emotivno zapaljiva, tako da kažem, malo treba pa da se dogodi ono što se danas dogodilo. E, tu treba predsjednik Skupštine i predsjednik Skupštine da prosto vodi računa o tome, da ima takta, da vodi računa o svemu. A drugo, znate, kad vi imate mogućnost predsjednika da govori po 45 minuta kao odgovor na nečih 15 minuta govora i koji to strašno koristi, onda prosto vidite da je to jedna lakrdija. Ali ja ne bih za odgovor ne tražio opoziciju. Uvek je vlast odgovorna za delovanje Skupštine i većina u samoj Skupštini. Gospodine Bešin, čudno je, nije prekinuta sednica. Očekivalo se da se sednica prekine, da se na neki način uvede red. Videli smo da je tehnička služba gasila ton, pokušavala na taj način, šta god da je pokušavala. Ali nismo videli od predsjednika Skupštine da je rekao hajmo na konsultacije da bismo smirili situaciju. Niko nije kažnjen. A videli smo da su se nemilice kršili poslovnici i ponašanje u Skupštini. Šta to govori? Pa to govori da mi živimo u jednoj reality show programu, neprekidno. Ovo je bila jedna parada populizma i kiča. Teške, a prazne reči su korišćene o jednoj temi koja je užasno važna za naše društvo i koja je suštinska. Tako da ja zapravo ovde vidim u ovom nekom vanrednom stanju Skupštine, ovi moji sagovornici su rekli od estrade do, i mi smo ovde pomenuli, dakle sad teške reči, dakle ovo je neka vrsta vanrednog stanja koja kod nas postoji pod ovom autoritarnom vlašću već gotovo čitavu deceniju. I u tom nekakvom vanrednom stanju gde većina daje ton kroz nasilje, kroz jednu zaista nesavladivu bahatost s kojom ne znate šta biste u tom trenutku uradili. Opozicija odgovara na način na koji može. Ja nisam uveren da uvek odgovara na dobar način. Zbog da li je ovo bio dobar način? Da ustanu, ja da se približe? Ja nisam sve vreme gledao. Drugačije. Prvo, mi ne možemo govoriti o opoziciji kao jedinstvenom pojmu. Dakle, mi ovde govorimo o ovoj desničarskoj, klerošovinističkoj opoziciji koja uglavnom emanira ruski, odnosno putinovski model ponašanja i govorimo o ovoj proevropskoj opoziciji. Dakle, kolika je razlika danas između Evropske unije i režima u Kremlju, bojim se da je tolika razlika i u našoj opoziciji. Tako da ne možemo govoriti o opoziciji kao o jedinstvenom pojmu u parlamentu. Oni nastupaju vrlo različito. Naravno da se ova proruska i ultradesničarska opozicija služi nasiljem, ali oni su uglavnom nastali i narasli upravo kroz ovu vrstu vanrednog stanja nasilja i bahatosti koju je generisao Vučićev režim. Dakle, njih je Vučićev režim napravio i oni sada zapravo na neki način ulaze prvi put u klinč sa njim kada on pokušava, nadam se bar da pokušava da uradi makar jednu racionalnu stvar, a to je sporazum. Kako je vama izgledalo ponašanje predsjednika, ponašanje opozicije u tom trenutku? Je li neko tu mogao da bude malo primjereniji situacije? Mislim, svi su mogli, ali ako bismo tražili onoga onoga koje je trebalo da bude ta neka zdrava pamet, zdrav razum, na koga bismo usmjerili prst?
Znate, kad čovjek na čelu države ni u jednom trenutku svoje vladavine nije uspeo da izgradi autentičan autoritet. Ni kod građanstva, ni kod svojih članova stranke, nego se sve to gradi na nekim interesima, na nekom idolopoklonstvu, na nekom poslušništvu, na nekom poltronstvu, na nekom idealizovanju, ali ne na istinskom autoritetu. Onda i kad se takav čovjek pojavi u Skupštini, bez obzira što stoji na čelu ove države, on ne može da očekuje da će se prema njemu i protivnici i neistomišljenici ponašati kao prema istinskom predsjedniku države koji vodi određenu politiku. Jel ste očekivali da čujete sporazum danas ili barem nešto? Mi smo dobili nešto što je 10 tačaka od ZSO do 1000 eura plate. Da li je to ono što je danas tema je bila Kosovo, zar ne? Dakle, mi smo to od njega slušali ranije, iste te priče. On se sad našao u jednoj poziciji u kojoj sam sebe doveo, u kojoj nema potez, da je sateran u ćošak. I sad od one vlasti kao privilegije, kako je on to doživljavao 10 godina, sad je prvi put u ozbiljnom problemu. I u tom ozbiljnom problemu šta on radi, on se blokira. On se zamrzne, ništa on neće uraditi. Evo, vidjet ćete, nijedan potez neće da povuče. Niti će da prihvati, niti će da odbije. On će da ostane tako zakopan u toj poziciji u kojoj je bio i do sad. Kao što to ni do sad nije uradio, ali u tako teškim trenucima se vidi koliko je on nedorastao mjestu na kom se nalazi. Evo ovdje imamo i gospodina Samardžića i gospodina Bešlina. Gospodin Samardžić je za to da se sporazum odbije i pripadate toj političkoj grupaciji koja takav mogući potpis na taj dokument, kakav god on u realnosti izgledao, nazivate veleizdajom. S druge strane imamo gospodina Bešlina, zato bih volila da čujem vaše stavove, koji je danas promovisao apel da se taj sporazum prihvati. Šta biste mu rekli sada? Zašto da se ne prihvati? I šta biste vi, gospodine Beslin, rekli gospodinu Samardžiću zašto je dobro da se to prihvati? Kako biste branili te argumente? Da, da iskoristim priliku, obojica ste tu na potpuno različitim političkim ideološkim polovima. Šta je ono što vam smeta u tom sporazumu? Pazite, taj sporazum je, tako kažem, jedna tačka u početku koji je započet 12. godine, 13. godine. Dakle, on je jedna tačka u evoluciji Vučićevog predavanja Kosova na komad, kao stilski nameštaj. On, dakle, nije mogao to da uradi odmah, a imao je, dakle, u ovom dubokom uverenju, to je puno pokazatelja, imao je dogovor sa Zapadom, i što se same vlasti tiče, i što se samo Kosova tiče. I tu postoji jedna trgovina. Zato oni će njega podržavati u njegovoj autoritarnoj politici, a on će njima jednog dana isporučiti Kosovo. Znate, e sad, vidite, to je sad smelo reći isporučuje Kosovo, ali sve ide ka tome. Znate, on, dakle, uzlazno ide tom linijom i sad je došao do jednog dokumenta, znate, da se eksplicitno traži, dakle, od njega, pošto su oni od njega navikli da on samo daje, jel, da Srbija i Kosovo uspostavi svoje odnose na principima Ujedinjenih nacija, na principima suverenosti država, nezavisnosti i teritorijalnog integriteta. Ali to smo i ranije čuli. Ne, ovako eksplicitno nemate ni jednom dokumentu da se baš... Pazite, vi ste imali izjave političara nemačkih i francuskih da Srbija mora da prizna Kosovo. Ali jedan dokument ovaj prvi put eksplicitno kaže da treba, dakle, tako kažem, kao strane u sporu, i tako da kažem, priznaju državnost jedna drugoj. Rekao sam elemente da sad ne ponavljam. Potom imate stav da Srbija ne bi trebalo da sprečava Kosovo u njihovu... Dobro, sve to znamo. Zašto je vama važno da se to ne potpiše? Znamo što stoji u tom sporazumu. Evolucija koja ide ka tome. Sad, znate, ja ne mogu ruku u vatru staviti da će on to uraditi odmah. Ali to prosto ide logično tako. On je napravio 99 koraka i ja mislim da će napraviti i 100. To je prosto njihov dil. I to je lice i Zapada i Vučića. Znate, jedino autoritarni režim u Srbiji može da preda Kosovo. To je evidentno. I kad su bili demokratski ili demokratski, to nisu dopuštali. Postojala neka slučaj. Gospodine Bešlin, što je važno da se to... Dakle, od toga bih krenuo sa tom evolucijom da objasnim da je to jedan tok
koji zaista nema veze sa demokratijom i sa nekim vrednostima. Gospodine Bešlin, kako biste ubedili gospodina Samardžića ili bar mu dali argumente da razume da sporazum treba potpisati? Ja bih prvo rekao da smo mi danas u Medija centru promovisali taj apel za podršku evropskom sporazumu o rešavanju pitanja Srbije i Kosova. Sporazum su, odnosno ovaj apel su predložili Građanski demokratski forum, Helsinški odbor za ljudska prava u Srbiji i Savez antifašista Srbije i tu su bili neki od vodećih proevropskih i građanski orijentisanih intelektualaca koji su izneli vrlo snažne i vrlo čvrste argumente i to je jedna debata koja se danas puna dva sata vodila u Medija centru za koju moram da kažem da je bila daleko smislenije, sadržajnija nažalost, od bilo čega što smo čuli u Skupštini. E sad, što se tiče samog sporazuma, prvo, to je evropski sporazum i to je sporazum za mir. Da vam kažem, Kosovo je danas zamrznuti konflikt. Svi ovi nedavači Kosova, kako ih je danas u Medija centru nazvao pisac Tomislav Marković, moraju dakle da kažu šta je opcija. Dakle, šta je alternativa mirovnom sporazumu? Ovo je sporazum za mir. Šta je alternativa? Alternativa je oružani sukob. I zamrznuti konflikt, izvinite, je uvek konflikt. I on kad tad može da dovede do pravog i realnog konflikta, što znamo da je danas ključna politika Kremlja na Balkanu, da se otvori Balkanski front koji je Rusiji danas suštinski važan da odvuče pažnju Zapada sa agresije na Ukrajinu. Dakle, ovo je pre svega sporazum za mir. Svaka vrsta protivljenju sporazuma kao alternativu može da nudi samo vojno rešenje. I to je pošteno da reći, mi se protivimo sporazumu, mi želimo vojno rešenje jer je ono jedino koje postoji kao alternativa miru. Dakle, mir je prva tačka ovoga sporazuma. Druga ključna stvar je njegova dobra strana, to je ta evropska budućnost ne Srbije i Kosova, nego čitavog regiona. Slušajte, naši ljudi glasaju za Evropu nogama. Mi smo toliko depopulisana društva. Ljudi napuštaju masovno. Naravno, popis u Srbiji kao autoritarnoj državi je teško da ga možemo uzeti kao relevantan. Ali kad vidite ove neke ova društva koje su nešto demokratske u regionu od Srbije, vidite jednu katastrofu demografsku. Ću da kažem, ovaj sporazum otvara tu evropsku perspektivu. Ono što je također vrlo važno, možemo vrlo često čuti od predstavnika ultradesničarske opozicije u Srbiji, da je ovo podrška Vučiću. Ne, ovo je podrška evropskom sporazumu, a Vučića se mora osuditi jer nam je uzeo, ukrao punih 10 godina zato što nije ovaj sporazum prihvatio, jer ovde nema gotovo ničega novog u odnosu na Ahtisarije i Ahtisari plus. Gospodine Samardžiću, kada on kaže evropska perspektiva, ovo je mirni sporazum, opcija je rat ili bilo koji od argumenta, je li vam to dovoljno da se zamislite nad sopstvenom argumentacijom? Pa ne, to je konstrukcija. Znate, prvo mirni sporazum se uspostavlja između dve ratujuće strane koje završavaju mir. Znate, i onda se to na tom sporazumu govori o reparacijama i o raznim uslovima i tako dalje. Mi ne možemo sad da simuliramo Srbije i Kosovo nisu ratovali. Znate, to su kao dve države koje su ratovali. To je potpuno jedna greška, kako bih rekao, u startu. Drugo, ta evropska perspektiva je zatvorena potpuno, ako je reč o putu u članstvo. I u investicijama, pretpostavljam da mislite, gospodin Bešlin. Investicije je nešto drugo. Vi možete investicije dobijati ako ne idete ka članstvu, kao što se ne ide. Pa ne možemo baš, kažu nam baš, nije to izvesno. Vidite, sad je ova situacija ratna, malo vanredna, što se toga tiče. Znači, tu postoji neki red, znate. Vidite u čemu je stvar. Prvo, evidentno je da Srbija ne ispunjava uslove, mnoge, za članstvo Evropskoj uniji. Ali imate jedan novi fenomen od pre 10-12 godina koji još gori za tu perspektivu. Evropska unija ne može da se širi više. To je problem. To je njihov interni problem. Juče je Scholz rekao da oni prvo treba da se reformišu. Oni ne mogu da se reformišu godinama zato što su napravljeni jako komplikovan sistem koji u svom načinu odlučivanja ne donosi tako važne odluke. Nema te saglasnosti tog konsenzusa koji je bio u podlozi njihovog integracije tokom godina rasta Evropske zajednice i Evropske unije. Tako da to zaista deluje kao neka vrsta šarene laže. A sve se svelo u nekoj geopolitičkoj priči. Evo, gospodin Protić, je li šarena laža? Da li je to što nam kažu Evropa, pa ima perspektive, najvažniji partner Srbije je Evropska unija? Je li vam to pije vodu kad čujete evropske zvaničnike ili ne?
Ili mislite da je šareno laž? Mene odavno bije glas da sam na svoju ruku, pa ću ja to i ovom prilikom da potvrdim. Ja mislim da je Srbiji potrebna pogodba povodom Kosova, jer se radi o njenom opstanku, o njenoj budućnosti, o preživljavanju. Ova zemlja i ovaj narod, po mom dubokom uverenju, u najdubljoj mogućoj krizi. I mogao bi to sad da obrazlažem još dve vaše emisije, ali neću. Ali je ovo loša pogodba. I ovako lošu pogodbu ja nikad ne bi prihvatio, ali nikad do nje ne bi ni doveo. Onaj koji je dovde doveo i sve, celo pitanje na tu takozvanu zajednicu srpskih opština, a to je od početka, od 12. godine bio jedan mamac, jedna udica bačena ovdašnjim plitkoumnim političarima na koju su se oni upecali. Pecali su se i oni raniji na slične stvari. I onda se došlo neminovno u jednu ovakvu situaciju, uzmi ili ostavi, ispunit ćemo ti ono na čemu ti insistiraš već 10 godina, ali s druge strane daćeš nam ovo što je nama bitno, ali ne tako što će to da bude eksplicite, nego u jednoj uvijenoj formi, da. Tako da mi od tebe tražimo pod navodnicima minimum, a minimum ti i dajemo. Evo, tu ću vas zaustaviti, gospodine Proteću, idemo do Skupštine. Vanja Đurić je sa sagovornicom. Vanja, pretpostavljam da je Marinika Tepić sa tobom. Nije, ipak je u pitanju druga politička opcija, u pitanju su Dveri, pored mene Tamara Milenković-Kerković i volela bih da razgovaramo o onome što smo danas videli tokom prepodneva u Skupštini. Kako je to izgledalo vama, da tako kažem, iz prvih redova? Šta se to zapravo zbilo? Zašto ste morali da reagujete, mislim, naravno na Dveri? Ako znate da neko krši Ustav i preuzima na sebe ulogu svih institucija u jednoj zemlji, onda nije bilo ništa čudno da smo danas videli da je povređen Poslovnik koji je Ustav ovog doma i Narodne skupštine, to mnogo puta i na najgrublji, najflagrantniji način. Poslanicima naše tri poslaničke grupe bilo je zabranjeno da imamo pravo na repliku, bilo je zabranjeno da reklamiramo Poslovnik i nakon tog flagrantnog kršenja mi smo hteli da pokažemo otpor i mi smo ga pokazali. Dakle, mi nismo dozvolili predsedniku Republike da govori, uskraćujući naš pravo. Međutim, predsjednik Skupštine tokom ovog popodnevnog dela je vi kada ste govorili, vama odgovorio da ste vi prilazili ste, kaže, upozoravao vas je na to da ne vičete, da ne dobacujete, kaže da ste urlali, psovali. Da. Znate, način manipulacije je poznat i vašim gledaocima i zna se kako se manipuliše. Međutim, ono što je danas bilo karakteristično je da smo imali akciju jedne državotvorne opozicije iza koje stoji pola miliona glasača, ali stoji 80% građana Srbije koji su protiv priznanja lažne države Kosova i koji su protiv razmene Kosova za Evropsku uniju, ma kada to bilo. Tako da je to nama dalo legitimitet i mi smo to i najavili. Nažalost, mi smo bili danima predmet najgore medijske harange i baražne vatre sa najgorim insinuacijama, tako da ovo što je predsednik Skupštine koristeći van poslovnika svoje pravo da polemiše sa narodnim poslanicima, jer ja sam mu danas rekla, molim vas, dođite u klupu, izađite sa predsedničkog mesta, pa hajde da diskutujemo. Dakle, on koristi svoje pravo kada vama isključi mikrofon, da vama kaže ovo je mnogo toga i da manipuliše gledaoce da ste vi uradili nešto što niste. Mi smo izvrši... Međutim, ako izuzmemo tu situaciju, dakle, šta smo mi zapravo danas ovde čuli i saznali? Šta ste vi saznali kada je reč o onome što je tema ove sednice? Šta se zapravo tu Srbiji nudi kroz taj nemačko-francuski plan? Najveći paradoks dana je da je današnja sednica sazvana na temu izveštaja o pregovaračkom procesu, a gospodin Petković koji je sedao pored predsjednika Republike nijednu reč rekao. Mi smo ga ovim načinom pritiska zapravo naterali da govori o tom sporazumu. Mi smo ga zvali ultimatum, ali znate, ako neko kaže da je taj dokument, novi pregovarački okvir na koji on pristao, koji će implementirati, tu se radi o sporazumu, tu su sada već dve strane nešto ugovorile. Dakle, to je vrlo opasno
apsolutna stvar, mi to nećemo dozvoliti, jer je sve ono što u tom sporazumu koji narodni poslanici nisu do sada videli, što je takođe paradoksalno i što se pojavljivalo samo u štampi, mi ne znamo pravi autentični tekst, to je jako opasno i to je već jedna crvena linija do koje smo mi došli i mi dalje nećemo dopustiti. Ono što smo... Ali moram vam da vas pitam, izvinite, da li biste vi razgovarali o tome da vam taj tekst bude predočen, da ga vidite? Naravno, mora se razgovarati o svemu, ali se mora znati način. Vi ne možete razgovarati o nečemu što ne znate šta je, što ne znate šta piše, sa već samo naslućujete i štamp. Drugo, sve ono što se iz štampe moglo videti i što smo na kraju naterali predsjednika Republike da nam kaže da tamo stoji, a on je naravno nas plašio i ratovima koji će se desiti ovde, i sankcijama, i udaljavanjem investitora, odnosno pritiskom na investitore, povlačenje stranih investitora. Sve to je govorilo o njihovom velikom strahu da će otpor biti veliki, kao što je bio. Ja naravno da ćemo pregovarati i da se kao moramo ovaj, što je danas... nekim stvarima o kršenju ustava, o predaji u miru dela 17% svoje teritorije, o tome se ne razgovara. Ne postoji zemlja u svetu koja bi o tome razgovarala, pritom Srbija nije uradila ništa da bi se to dešavalo, a pogotovo da vlast na ovaj način se ponaša. Gospodin Milenković, gospođo Milenković-Kerković, hvala vam lepo na izdvojenom vremenu za jedan novom razgovor. Hvala vama najlepše na interesovanju. Bilo Tamara Milenković-Kerković iz Dveri, a ja ostajem ovde u Skupštini Srbije da pratim dalje i sednicu i u nekom narednom javljanju trebalo bi da razgovaram i sa Marinikom Tepić. Hvala puno, Vanja, čekat ćemo te ovde i dalje. Gospodine Protiću, komentaristali ste sagovornicu, šta ste hteli da kažete? A kako mi palo u oči da ovi najveći borci za srpsku stvar i najveći srpski čistunci koriste direktne prevode sa engleskog jezika u svojim nastupima. U ovom slučaju crvene linije ili u nekom drugom, čuli smo danas to više puta, nije opcija. Ili ovo što je kolega rekao na kraju dana, to je fenomen današnjeg reality. Dakle, s jedne strane mrzimo Zapad i nećemo ništa sa te strane od pametnih stvari, ali đubre odande, to se ovde prima od jezika do heroina. I ekstazija. Gospodine Samrđiću, kada pogledate taj sporazum, da li ima nešto što vidite dobro za Srbiju u njemu, ukoliko idemo sa onom premisom za koju je i predsjednik rekao da je u suštini tekst sporazuma sličan onom kojeg su mediji već prenosili u 90% slučajeva. Kaže da nam je tekst poznat. Da, pa možemo smatrati da znamo sporazum. Ja sam čitao nekoliko verzija od Albanian Post. Prvi je objavio, pa do ovog poslednjeg danas koji je objavio. I svi su rekli da to je jako slično i Lajčak je rekao da to što je Beogradska štampa prenela, da to u velikom broju tih odredaba to verodostojno. Znate šta, ako me pitate da li ima nečeg dobrog, po meni nema dobre namere tu, znate. To je prosto jedna politika koja treba da privede kraju posao koje je sa Vučićem započela 12. 13. godine. Oni su odavno nama predložili još tamo 2005. 6. godine taj nemačko-nemački sporazum koji smo mi zaista proučili u to vreme i rekli da to ne može da se primeni na ovu situaciju jer je potpuno su drugačije okolnosti. Svaka čast nemačko-nemačkom sporazumu, ali to je neprimenljivo. Nemaju drugu ideju, znate. Oni su sa onim sveobuhvatnim sporazumom, znate, dosta operisali i videli su da u ovom trenutku Vučić ne može objektivno da prizna Kosovo zato što nema u zemlji raspoloženje za tako nešto. Naprotiv, raspoloženje javnog mnjenja raste u pogledu odbijanja takvog jednog koraka. Tako da, kad gledamo odredbu po odredbu, nekoliko tih odredaba je baš onako strašno. Tu se evidentno vidi da se traži to priznanje. Oni će njemu verovatno da daju, tako kažem, oprost u tome da on taj izraz ne koristi, znate. Ali kad bude to krenulo napred i kad se bude taj sporazum, kakav je takav, prihvatio, potpisao i da se dalje na ovaj konačni obavezujući pravni akt o sveobuhvatnoj normalizaciji koji je zaista u punom smislu priznanje. Ni on ne pominje tu reč. Ali vidite, Vučić kada bude priznao, znate, on neće priznati da je priznao. Tome je prosto jedna njegova politika medijska, komunikacijska sa ljudima, da on kaže pa baš me briga, možete da pričate šta hoćete. Ja to nisam priznao. I to oni njemu daju
zadovoljenje da on ne mora ta izraz da upotrebi, a sve što će biti konsekvenca jeste uspostavljanje normalnih međudržavnih odnosa između Srbije i Kosova, to jest posljedica kao jednog i de facto i de jure priznanja. Zato mi taj dokument ne odgovara nikako, jer ga smatram... Baš ništa u njemu ne mislite da može da bude dobro za Srbiju? Pa ne, ne vidim. Ono što ima, znate, tih obećanja... Zajednica srpskih opština, odnosno... Molim? Ne pominje se, tamo se pominje samouprava, srpska samouprava, ne zajednica srpskih opština. Nisu ulazili u to zato što su se već dogovorili da je izboksuju pre tog dogovora, valjda Kurti je da ubedi da prihvatio... Ali da li bi to bilo dobro za Srbiju, to vas pitam? Ne, pa to je zajednica Srpske... Ne, čak, to je zajednica srpskih opština u nezavisnom Kosovu. To vam je briselski sporazum iz 13. godine. Jer u drugoj tački kaže sve što ovde treba da se primeni, primenit će se po zakonima i ustavu Kosova. Mislim, evidentno je za onoga ko hoće otvorenih očiju to da čita. A inače, te su nadležnosti prosto, nadležnosti opština. Dakle, nema jačih nadležnosti najnižeg nivoa lokalne samouprave, samo opštine mogu da se udružuju da bi te iste nadležnosti efikasnije sprovodile. To je cela filozofija. Ovde pravimo kratku pauzu, idemo na kratki brejk i onda se vraćamo ponovo u studiju. Skupština je završila zasedanje, idemo ponovo do naše Vanje. Vanja razgovara sa Marinikom Tepić, šeficom odborničke grupe Ujedinjeni. Tako je da današnje zasedanje upravo je završeno, bit će nastavljeno sutra u 11 sati. Pored mene je Marinika Tepić iz Stranke slobode i pravde. Dobroveče. Dobroveče. Posle maratonske sednice. Moram da vas pitam, dakle, vi ste između ostalog u vašem izlaganju rekli da je taj dokument o kojem danas zapravo pričamo, nikoga suštinski nije video, francusko-nemački predlog, tajan jer je zapravo štetan po Srbiju. Jel mislite da je to pravi razlog koji stoji iza toga što nama još nije obelodanjen ili to što predsednik kaže pa ja ne mogu da ga objavim, ja da mogu, ja bi ga objavio? Pa znate šta, iskustvo nas uči tome da kada je nešto dobro za Aleksandra Vučića, on se time pohvali i to, kao što sam rekla, već bi procurelo u nekim režimskim tabloidima u Srbiji. Ovako, kada se krije, naravno, kažem, iskustveno da se stiče utisak da nešto nije dobro po Srbiju, ali ono što je svakako loše po Srbiju i što se danas pokazalo je da je politika odlučivanja jednog čoveka doživela krah, ja sam rekla. Aleksandar Vučić kao predsjednik države je poražen. Poražena je njegova politika iz prvog lica jednine, poražena je politika da se misli da se može napredovati bez Evrope i došla na naplatu ta desetogodišnja antizapadna propaganda. I sada Vučić treba da okrene leđa toj antizapadnoj politici koju je, evo, gotovo 11 godina vodio, kojom je indukovao javno mnjenje preko, naravno, medija. I s druge strane, došlo je na naplatu i oslanjanje njegovo na ekstremnu desnicu, jer su oni maltene do nedavno imali potpuno identične stavove, a za to svo drugo vreme je uništavao demokratsku opciju, uništavao institucije i sada je na kraju ostao sam. A zašto je danas došao u Skupštinu? Šta je danas ovim pokušao? Ako zapravo nije doneo predlog pred vas, poslanike? Pa dobro, vi ste verovatno svedočili, pošto su utisci i reakcije bile preko medije i preko društvenih mreža. Mi smo rekli da niko od nas nije dobio poziv. Mi smo u stvari saznali, ja mislim, na Instagramu da će on pozvati na konsultacije, a onda su krenule reakcije šefova poslaničke grupa i onda je on zaključio sam da neko tu ne želi i da zbog toga treba da dođe ovde. Ja smatram da je to bilo pogrešno, da treba da se razgovara u parlamentu, ali je takođe trebalo da dobijemo zahtev i za konsultacije. Zašto? Zato što mi nemamo ono što bismo rekli, ne samo papir, mi nemamo suštinu, nemamo sliku, nemamo opšti utisak svega toga, osim da uđemo u interpretacije, spekulacije, što kao odgovorni ljudi ne želimo da činimo. Ali mi vidimo koliko je malo potrebno da Srbija ponovo stigne u izolaciju. Mi ponovo vidimo koliko je malo potrebno da nam se ponove 90. I ja zaista imam ogroman problem, vrlo često i sa vašim sagovornicima koji prilično nonšalantno govore da su pretnje sankcijama, izolacijom, vraćanje viza, blokadom predpristupnih pregovora bajka.
i da to uopšte nije tačno, da ne postoji pravni osnov ni za formalne ni za neformalne sankcije. Znate, mi smo i 90-ih slušali ko šta sve ne sme da nam uradi, neće da nam uradi, pa na kraju znamo da se sve suprotno dogodilo i da evo cenu plaćamo i 30 godina kasnije. A jeste pokušali vi da dobijete taj dokument na neki drugi način? Vi ste danas pozvali, dakle, iz skupštinske sale međunarodne činioce koji su učestvovali u pisanju da ga objave, da stigne do vas. Jeste pokušali vi do tog papira da dođete? Vidimo, recimo, Narodna stranka rekla, evo, dobili smo ga nekim svojim kanalima. Jesmo, pitali smo, ali postoje te starije verzije. Mi nemamo poslednju verziju i smatrali smo da mi ne treba kao narodni poslanici i građani na kraju krajeva da nekim bočnim kanalima saznemo nešto čega zavisi budućnost ove države, jer mi smo o tome hteli da pričamo. Ne ono što je već završeno u prošlosti, nego da pričamo o budućnosti, šta će biti za 10, 15 ili 25 godina sa ovom zemljom. To je bila suština i mog govora. Međutim, smatrali smo da taj zahtev treba da bude i formalan, znate, zato što predsjednik Narodne skupštine, od koga smo tražili da formalno uputi zahtev međunarodnim činiocima da učine dostupnim javnosti i građanima Srbije ovaj dokument, on je druga funkcija u državi. Znate, ako Aleksandar Vučić, ne znam sada, znači ovako pričam samo na pamet, ali prosto teorijski, zakonski i ustavno, je u nekom trenutku onemogućen da vrši dužnost predsjednika, njega zamenjuje predsjednik Narodne skupštine. Znači, apsolutno smo smatrali da to jeste funkcija sa koje treba uputiti zvaničan dopis, pa da onda vidimo tačno o čemu se radi. I samo još ovo, izvinite za kraj, da vas pitam, dakle, šta bi trebalo da bude zapravo zaključak sa ove sednice, kad god da se ona završi? Dakle, bez čega ne bi smelo da se završi ovo zasedanje? Šta da bude poruka, šta da bude zaključak, kakav izveštaj? Da li možemo nešto konkretno, šta je vaš predlog? Nama je naravno žao što se desila i dogodila atmosfera koja je zaličila u jednom momentu na neke poznate atmosfere bivših ili nekadašnjih radikala. Sećate se kada su gađali cipelama političke neistomišljenike, polivali vodom i tako dalje. Mislim, to je isti igrokaz. Iz druge strane, žao mi je da možda zbog toga što je ipak atraktivno, nažalost, za medije, što će ostati u zapećku, a ako vi učinite vidljivim, možda neće u toj meri, konstruktivni predlozi opozicije, odgovornih ljudi, koji su između ostalog. Mi smo predložili isto ono što smo sa istog mesta pre 6 meseci tražili, a to je da se odmah, to sam isto tražila od predsjednika Skupštine, da momentalno pokrene proceduru za formiranje tog mešovitog tela, gde će biti i parlamentarne stranke, i predstavnici univerziteta, i najumniji ljudi zapravo, i Srpske akademije nauke i umetnosti, crkve, civilnog sektora, da bi se uspostavio, a ja verujem da je moguć, minimalni zajednički konsenzus za tu platformu u daljem dijalogu, na kome se mora insistirati uvek bez obzira koliko težak bio, da bi pregovarači u ime nas mogli da zastupaju ono o čemu postoji konsenzus u celom društvu, ističući naravno da je pitanje Kosova i Metohije nadstranačko pitanje. I zbog toga smo zaista bili, kako da vam kažem, naravno neprijatno iznenađeni da čak ni takav jedan predlog nije mogao da se nađe na dnevnom redu. Tražili smo naravno i od predstavnika Jedinih američkih država da uzmu u obzir i da ubrzaju i učine izvestim članstvo Srbije u Evropskoj uniji i da očekujemo da ono bude formalizovano do kraja ove decenije. Hvala vam na razgovor. Hvala vama puno na prilici. Bila ovo Marinika Tepić iz Stranke Slobode i Pravde. Hvala Vanja. Gospodine Bešlin, čuli smo Mariniku Tepić, pominjala je poziciju trenutno predsjednika Vučića, ona smatra da je poražen, da je njegova politika poražena, jel stičete vi takav utisak? Pa da, zapravo njegova desetogodišnja, rezultat njegove desetogodišnje politike, između ostalog ovo posljednje istraživanje javnog mnjenja, gdje smo vidjeli da je evropska orijentacija u Srbiji na istorijskom minimumu. I to je apsolutni rezultat njegove, dakle, činjenice da je svega valjda 35% građana za Evropsku uniju, a 40 i nešto procenata protiv, što je zaista istorijski minimum podrške evropske orijentacije. U stvari rezultat Vučićeve, to što je gospođa Tepić rekla, u osnovi antievropske, antizapadne i putinofilske politike. A ne treba zaboraviti jednu činjenicu, ako se, dakle, sad
vratimo na ono što su bazične stvari, a to je između ostalog i ekonomija. Slušajte, mi smo u poslednjih 15 godina uvećali naš izvoz u zemljama Evropske unije 400%. Prvi put u našoj istoriji, uključujući i onu veliku i srednje razvijenu Jugoslaviju, kada je odnos uvoza i izvoza sa zemljama tadašnje Evropske zajednice bio na štetu Jugoslavije, dakle, imali smo spoljnotrgovinski deficit. Prvi put sada, dakle, u našoj istoriji su izvoz i uvoz negde u ravnoteži. Dakle, naš deficit i suficit su se negde izjednačili, hoću da kažem. Tako da to ne bi bilo moguće bez strašne i velike benevolentnosti, dakle dobronamernosti samih evropskih država. Jel vidite, gospodine Samardžiću, ali samo, izvinite, samo nisam završio. Ono što je takođe važno kod ovog sporazuma, koji je sad na dnevnom redu ovog nemačko-francuskog predloga, je da su i pet država koje nisu priznale Kosovo stali iza toga. Dakle, ovo je jedinstveni evropski predlog. I ono što mislim da je vrlo važno, sad kad smo čuli gospođu Tepić, to je da upravo ova proevropska opozicija podrži ovaj sporazum iz dva vrlo važna razloga. Prvo, vi dok ne rešite pitanje Kosova, ne možete da stavite na dnevni red ključna pitanja ovoga društva, dakle, pitanje korupcije, ljudskih i građanskih prava, medijskih sloboda, političkih, zelenih politike, tako da. Dakle, ništa od toga nije moguće i Vučić odlaže to rešenje punih 10 godina, jer zna kad rešimo to pitanje Kosova, kad ono bude skinuto sa dnevnog reda, da će doći ona za njega najbolnija pitanja koje će da udaraju u same temelje njegovog autoritarnog i korumpiranog poretka. To je jedna stvar i još jedna, mislim da je vrlo važna stvar zbog čega proevropska opozicija bi trebalo da podrži ovaj francusko-nemački predlog, a to je zbog agresije na Ukrajinu, Rusija više nije faktor u međunarodnim odnosima i neće verovatno biti za naših života ili bar još zadugo. Kina se također isključila kao faktor u rešavanju kosovskog pitanja, ili što bi Mao rekao, daleke vode ne gase vatre. Dakle, mi imamo zemlje kvinte, imamo zemlje, dakle, zapadne zemlje koje su jedine. Vi ako ne podržite, mislim sad na opoziciju, ovu proevropsku i demokraciju, ako ne podržite ovaj evropski predlog, vi ste sebe isključili i vi onda Vučića instalirate Zapadu kao jedinog sagovornika. Mislim da je to vrlo opasno i da je to nešto što ne smemo da dopustimo. On ne sme biti jedina adresa za pregovore sa zapadnim zemljama koje su danas, kažem, zbog isključivanja Rusije, zbog agresije na Ukrajinu, jedini faktor u međunarodnim odnosima. I, kažem, insistiram na tome, tek nakon što se reši kosovsko pitanje, mi možemo da otvorimo ona suštinska i realna i stvarna pitanja našeg društva. Dakle, mi smo najkorumpiranija država na Zapadnom Balkanu, mi smo država koja ima jedan autoritarni poredak, nemamo medijske slobode, dakle, po svemu mi smo na dnu regionu. Mi ne možemo da dođemo do tih pitanja dok se ne skine s dnevnog reda Kosovo. Sada ste više teza otvorili, pa ćemo kasnije da ih razrađujemo. Hajmo, idemo sada do severa Kosova. Iz Leposavića javlja nam se novinar Ivan Vučković. Gospodine Vučkoviću, kako vam je izgledalo ovo skupštinsko zasedanje? Ste li pratili tokom dana? Kakve su reakcije na severu Kosova? Dobro veče iz Leposavića. Pa naravno da su, pratili smo koliko smo mogli. Na drugoj strani video sam kod dosta svojih prijatelja da su komentarisali, da kažemo, sednicu, i ono što provejava jeste, da kažemo, i ti nemili incidenti koji su odvukli pažnju. Na drugoj strani, negde mi koji smo odavde pratili tu sednicu, došli smo do zaključka da su se uvek ponavljala ta opšta mesta. Dakle, uvek su puna usta mira, stabilnosti, ali nismo čuli nikakvu poruku koja bi nama ulila bilo šta što se zove rešenje koje je sada na stolu, a o kojem mi zaista ne znamo, kao i celokupna javnost, a pogotovo ove ljude ovde zanima šta tu piše, šta će to sutra promeniti njihove živote, koliko će promeniti njihove živote, jer ljudi ovde su počeli da razmišljaju o svakodnevnim bitkama, više nemaju ni snage, ni volje da globalno posmatraju celu ovu scenu, već žele nekako da se vrate onim starim navikama kojima se, bojim, odavno smo izgubili kraja. Građani Kosova, gospodine Vučkoviću, uopšte informisani o tome o čemu se pregovara? Da li ih na bilo koji način informiše Srpska lista koja je, da kažemo, iako su izašli iz institucija, ipak bila vladajuća na severu?
Nekako mi se čini kao novinaru i kao građaninu, dakle kažem ovog dela, da je Srpska lista posle barikada utihnula. Nema je u javnosti, čak je nema mnogo ni onim medijima za koje su uvek davali izjave, dakle njihovim medijima, da ne govorim o nekim drugim medijima, oni se tu nisu ni obraćali. Sada se javljaju sporadično, gaseći požare na mestima na koji se javljaju, da tako kažem pod navodnicima, prisutni su bili na mnogim protestima, pokazuju da su tu, a na drugoj strani nema ih aktivno da na političkoj sceni na način na kako smo navikli. Ono što takođe ovde provejava i priča se godinama, da tako kažemo, jeste i ta famozna zajednica srpskih opština. Ljudi su ovde zbunjeni, apsolutno ne poznaju ni šta će dobiti time, ni kako će ta zajednica izgledati. Iz Beograda dobijaju sasvim drugačije informacije, odnosno pričamo šta bismo mi voleli. Danas smo čuli, iz vlade Kosova da sasvim drugačiji pristup imaju zajednici. Da li će ta zajednica doneti ovim ljudima nešto bolje, mnogi su skeptični. Ono što ja želim, dakle, da celokupnu javnost onako možda i figurativno informišem, jeste da je ovde među ljudima zavladala apatija. 20 godina se bavim novinarstvom, nisam video ovakve prizore, ovakvu jednu čitavu atmosferu. Ljudi su bez motivacije, bez želje da bilo šta urade. A na kraju moram reći i to da ovakve situacije, kojih je bilo nebrojeno do sada, iziskuje to i da je manje ljudi, sve je manje stanovnika ovog dela. Dakle, mi smo već navikli da deca studiraju u centralnoj Srbiji, da tu ostaju i nekako smo se složili sa time da prosto mlađi moraju da idu, a ne znam da li je to pravac u kome bi trebalo da se razvija situacija. Da. Ljudi se svakog dana brinu o tablicama koje smo zaboravili. Dakle, KM tablice koje su negde indikativno i bile početak svega što se dešavalo, sada ne postoje. Dakle, ne možete registrovati kola na KM tablice, odnosno možete bez markice, bez onih propratnih dokumenata. A na drugoj strani je otpočelo već od 23. novembra da ta kola ovde ne možete da vozite, da pređete na prelazu Jarinje. Znači, ljudi se sada brinu o onim svakodnevnim problemima. To posmatranje Kosova iz globalnog i onog lokalnog nivoa sasvim se razlikuje i nekako pokušavam da shvatim moje sunarodnike, pokušavam da shvatim moje komšije, ali one bore na čelu svakog dana, već čoveka sa osmehom ne možete da sretnete. To mi se nimalo ne dopada i u tom smeru ovde ljudi razmišljaju. A kako gledaju na petu ili šestu bazu za policijsku stanicu? Neki su punktovi, neki su koje se gradi. Sve počelo u februaru prošle godine. Dakle, za tako mali, za tako kratak vremenski rok su izgrađene. Kako na to gledaju? Upravo da kažemo sa jednom vrstom straha. Dakle, i danas smo mogli da čujemo izjave mnogih koji su bili na licu mesta, dakle u opštini Leposavić, u selu Dren i zaselje su počeli radovi. Ovoga puta su, dakle, da kažemo, i kosovska policija otišla korak dalje pa se obratio potpukovnik ili pukovnik policije koji je jasno i de facto rekao bez skrivanja, kao što smo do sada navikli da se to radi pod velom tajne, sada apsolutno su rekli da, pravi se do duše stanica pogranične policije i ono što se meštani s pravom bune jeste zašto tu baš stanica pogranične policije kada već od Jarinja ima više od 15 kilometara. Da. Na drugoj strani imamo i taj punkt, dakle specijalne jedinice, ovde je zovu ROSA, ali oni kažu specijalne jedinice koje se nalazi na 20 kilometara od Leposavića, negde na pola puta do Mitrovice, gde postoje, da kažem, i maskirani i naoruženi ljudi sa barikadama kadama na putu gde morate stalno da prolazite. Atmosfera nije sjajna, naravno, ljudi na to ne gledaju blagonaklono iz razloga što do sada to nismo viđali. Dakle, apsolutno to nije postojalo. Moram reći i to. Dakle, bezbednost na severu je potpuno mraku. Ovde ne postoje policajci Srbi, ovde ne postoje sudije koje su Srbi. Dakle, nemamo više ono pređašnje stanje i evo, ja kao otac troje dece, dakle, svakoga dana brinemo za bezbednost, odnosno šta god da se desi, kome to prijaviti. Bukvalno u ovom trenutku živimo možda da smo, ne znam, jedina tačka
Hrvatska na svijetu koja ovako funkcioniše, da nema bezakonja iz razloga što smo mala sredina i svi se znamo, ali na drugoj strani bezbednosti uopšte nema, a dodatno tu bezbednost je pogoršalo upravo i pogoršala ta, da kažemo, inicijativa za izgradnju dakle baza kosovske policije. Hvala puno, gospodine Vučkoviću. Hvala vam. Gospodine Protić, evo čuli smo u kakvoj atmosferi poslednjih mjeseci pogotovo, ali i poslednjih decenija žive građani severa Kosova. Šta njima reći? Kako njih umiriti? Kako njih primiriti? Meni je stvarno, i po koji put slušam ovakve reči ljudi koji tamo žive, i svaki put me to podsjeti na osnovnu činjenicu. A to je da ovdašnjoj vlasti, pa i dobrom delu opozicije, uopšte nije stalo do tih ljudi. Da su ti ljudi za njih taoci, ili još bolje rečeno bedem u odbrani teritorije koja je njima važna. Šta će da bude s tim ljudima, kako oni žive, kako ta deca rastu, kakve škole idu, kakvu budućnost imaju, pogotovo oni ispod Ibra, koji su odavno žrtvovani. Ali sad vidimo i kakvo je stanje na severu. I znamo to. Samo okrećemo glavu. I znamo da tamo se ljudi pošteni, koliko ih ima, nalaze između terora ovih srpskih ćelavaca i na drugoj strani ovih Albanaca s dugim cevima. Ali mi za to ne dajemo pet para, zato što naša deca, hvala Bogu, žive ovde u Beogradu, u Novom Sadu, u Nišu, u drugim gradovima. Iako i ovde život loš, ali neuporedivo je bolji nego što je onaj tamo. I to nije tema. Nego se samo lažemo i obmanjujemo, mi hoćemo njima da pomognemo. Đavola će išto da im znači zajednica srpskih opština, tačno da ima sva ovlašćenja na ovoj zemaljskoj kugli. A šta će da im znači? Pa ništa neće. U ovoj tački u kojoj smo došli. To vam dobar stojim. Neće ništa da im znači zato što tamošnji Albanci neće da tamo živi i jedan jedini Srbin. A svaki Srbin koji živi na Kosovu sanja o tome da živi u Srbiji. I to je toliko prirodno i s jedne i s druge strane. Gospodine Bešlin, kada čujete ovako jednog čoveka koji živi na severu Kosova, šta biste mu rekli? Kako biste ga ohrabrili da tu ostane, da se ne plaši, da će mu biti bolje? Koje biste mu reči uputili? Pa najpre da sve ono što je čuo danas u Skupštini Srbije nije bilo namenjeno njemu. Da se pakuju sili u Srbiju, ja da vam kažem šta treba da im se kaže. Pakujte se ljudi i dođete u Srbiju. To kaže pošten čovek, iskren čovek, koji razume u kakvim uslovima ti ljudi žive. Pa nek oni sami odluče da li će to da urade ili ne. To je jedino rešenje. A ovo da ih mi držimo tamo, pa to je toliko bezdušno prema sopstvenom narodu. Gde za nas, naravno, i letovanja, i zimovanja, i provodi, i sve to za nas se podrazumeva, i dobre škole za našu decu, i dvostruka državljanstva. A za njih tamo? Pa imaju li ta deca u bodljikavoj žici ispod Ibra, imaju li ta deca pravo na dobru školu? Na šta liči ta škola tamo? Ne valje ni ove u Srbiji. Na šta liči tamo život? Tih poštenih ljudi. Pa nemojte. I to je srpstvo. To se zove srpstvo. Ta borba za teritoriju po cenu sopstvenog naroda. To se zove danas srpstvo. E, izvinite, to nije moje srpstvo. A bolje sam Srbin od svih njih zajedno. Ovi što su danas se drali tamo i mahali zastavama i ne znam čime po parlamentu. To je licemerje, to nije srpstvo. Isto koliko je to licemerje i ovog prvog čoveka Srbije i onog horskog pevanja iza njega. I to neko mora da kaže. Pošto niko u ovoj zemlji to neće da kaže, zato što ima neki interes ili ima neku iluziju ili ima neku predrasudu ili ima neku ambiciju. A taj narod odu tamo u skupim kolima, u finim odelima, da ne ugaze u blato, objeđu ih jedno pre podne, podele deci neke poklone i vrate se u Srbiju. I kažu, ja sam bio na Kosovu. Idi malo pa živi tamo, odvedi svoju decu tamo.
Pa kaže, ja ću da budem na braniku srpstva bar 6 meseci, a ta deca nek dođu kod mene u Beograd. Da te vidim. Odreci se francuskog državljanstva kad si tako veliki Srbin i protivnik Evropske unije. Nemoj da si licemer. Nemoj da si lažov, kad moram da kažem. Gospodine Bešin, je li to rešenje? Ili biste im to rekli ili neku drugu ručenicu biste im? Pa dobro, delim ljutnju kolege Protića kad čujete ovaj govor u Skupštini i ovu vrstu licemerija i populizma i onda kad vidite, a sve pozivajući se na navodni interes preostalih Srba na Kosovu, i kada vidite kako ti ljudi zaista žive, onda vam je jasno zapravo da od 1991. godine, od kako je počela Miloševićeva ratna politika na prostorima tadašnje Jugoslavije, ljudi nikad nisu bili važni. Dakle, Miloševićeva Srbija otvorila srpsko pitanje, ne kao demokratsko, ne kao pitanje ljudskih i građanskih prava, nego kao teritorijalno pitanje. Dakle, kao pitanje teritorija i kao pitanje granice. Tako smo došli do rata. Oni ponovo danas, dakle, naslednici te iste politike, naslednici te iste ideologije, danas ponovo pričaju o teritorijama i njih ljudi ne interesuju. Ljudi im nisu bitni. A dobro, kakvim im reči uputiti? Ako neko sada sedi na severu Kosova ili na jugu, kaže gospodin Protić, davno su žrtvovani, i gleda ovu sednicu Skupštine, šta onda očekuje? Šta je ono što im se kaže? Ili im se kaže, ja mislim, ostanite tu, bit će super? Ili im se kaže, ajmo da dođite? Ajmo da mi ne podcenjujemo te ljude. Ja mislim da su oni puno toga prošli, da imaju već nekako političko iskustvo i kad vide ovu sednicu Skupštine, znaju da nemaju čemu posebno da se nadaju. Dakle, oni ili mogu, to što kaže gospodin Protić, da dođu da žive u Srbiji ili da prihvate ustavno-pravni... Sad smo čuli. Ili da prihvate, da deca dolaze da studiraju u centralnu Srbiju. Sad smo čuli to. Ili da prihvate ustavno pravni. I naravno da to ljudi radi. Ja bi radio da sam tamo. Gospodine Samoriću, vama kako izgleda, šta bi trebalo da im se kaže? Posle ovakve sednice, posle ne baš razumevanja šta se sprema, kakvi se pregovori spremaju, kakvi potpisi ili odustajanje od tih potpisa? Znate šta, to mi je pitanje nekako promašuje temu. Šta, a zašto? Šta vam smeta u pitanju? Pa šta mi možemo da kažemo kao pojedinci ljudima tamo? A zašto se onda bavimo njima? Zašto onda dajemo sebi za pravo? Ne, čekajte, bavimo se problemom. Problem je i politički, i ekonomski, i geopolitički. Pa dobro, ali ovo je deo rešenja. Deo rešenja je... Vi pitate nešto šta bi ja u komunikaciji s ljudima koji tamo žive. Ne, nego kako biste rešavali problem da se oni osjećaju smireno? Pa to je drugo pitanje. Pa kako biste? Hajde. Pa vidite, sad u ovoj situaciji je to jako teško. Znate, zadnjih 10-12 godina je tamo napravljen, čudo je napravljeno. Ljudi su stvarno prepušteni samima sebi, dovedena je neka ekipa koja monopoliše to predstavljanje Srba. To im je sve veza Beograd-Priština-Brisel, Berlin-Paris. To je ta mreža. Vi imate tamo apartheid. Ti ljudi tamo žive zaista ograđeni. Kada idu ulicom, gledaju u zemlju. Deca im stalno stradaju. Zadnjih 2-3 nedelje vi ste videli koliko ima tamo tih zaista terorističkih napada na decu. Niko ne reaguje na to. Pa ste prvo to albansko društvo. Nikad se niko nije pobunio. Zašto se ne procesuira nešto što je evidentno? Prosto oni jedva čekaju da Srbi ode da uzmu njihovu zemlju. To vam je tako istorijski i tako je danas. Niko se nikad nije pobunio. Drugo, Srbija drži tamo monopol neke ljude koji imaju zaista privilegije, žive ko bogovi, da bi opet taj status quo držali. Ti ljudi su zaista napušteni od svih. Sad ja da odem tamo, u ovom trenutku, ja bih samo crveneo. Ne bih mogao, ali ja sam imao iskustva tamo, odlazaka tamo. Ja sam bio ministar do 2008. godine i svake nedelje sam bio tamo. Potpuno je druga atmosfera bila. Tamo su radile srpske partije. Tamo je sve partije, bio je DS, DSS, radikali, G17 imao svoje odbore i tako dalje. Pa se oni su bili ko jedan. Tamo nije bilo partijaštvo uopšte. Ja sam tamo imao dobar odnos sa svima. Čak sa nekim ljudima iz Demokratske stranke bolje nego iz moje DSS-a. To se uopšte nije postavljalo. Oni su imali pomoć od Srbije i očekivali su da će nekako se reši. Živeli su. Ali, znate, ovaj predlog da se ljudi isele i da im se to pomogne. Ja razumem rezignaciju ljudi. To zaista je teško gledati.
i teško je podnositi tu nepravdu i taj apartheid na koji ni Evropa ne gleda. Tamo imate koliko hoćete predstavnika, dakle, evropskih država, pre svega ambasada. Imate još uvek EULEX i UNMIK ekipu tamo, imate KFOR, oni sve vide. Pa niko ne reaguje na ovo čemu mi govorimo. Znate, ali kažem, u to vreme se nekako držala ta veza sa njima, oni su izlazili na naše izbore lokalne. 2008. godine, sad verovali mi ili ne, to je bilo vreme kada su Albanci proglasili tu jednostranu nezavisnost, mi smo imali izbore u maju mesecu, opšte izbore, dakle i parlamentarne i lokalne. Ja sam bio tada ministar tamo, s pomoć jednog kolege iz Demokratske stranke, Markovića, koji je bio ministar za državnu upravu, lokalnu samoupravu, mi smo organizovali tamo izbore u 24 opštine. Da je bilo petoro Srba, mi smo organizovali izbore. Da. Ali to samo da kažem, to ako hoćete, možete. I ako imate takvu jednu atmosferu da evidentno vam nije prvo vaša materijalna korist i vaša politička nadmoć, nego je ako je orijentacija da se tim ljudima pomogne. Da. Idemo sada do Skupštine. Vanja Đurić je tamo. Vanja? Jelena Jerinić iz Pokreta Ne davimo Beograd. Da, ja sam i dalje ovde. Jeste. Uglavnom su poslanici otišli, budući da je danas rasprava završena, nastavit će se sutra u 11 sati. Jelena Jerinić je pored mene, poslanica Moramo, dobroveče. Poslanice Ne davimo Beograd. Dobroveče. E sad, dakle, ono što hoću vas da pitam jeste to što smo čuli recimo pre vas od Marinike Tepić, da je politika jednog čoveka doživjela krah. Da li vi to tako vidite? Kako vi vidite ovo što smo danas imali priliku da vidimo u Skupštinskoj sali? Pa, ovo za nas nije ništa novo, s obzirom na to da se jedna veoma slična sednica u sličnom formatu desila već pre par meseci. Dakle, opet mi treba da raspravljamo izveštaju Kancelarije za Kosovo i Metohiju, koja nam predstavlja predsednik, s tim što je postoji nekakav, čini mi se, pokušaj da se napravi obrt, da se zapravo iscenira predstavljanje tog sporazuma o kojima se već danima govori. Međutim, na način koji odgovara predsedniku, kako on obično zloupotrebljava scenu koju dobija, to je da ne može da nam pokaže po principu evo iz moje ruke, jel ja ću odabrati šta ću da vam o toga prepričam, ono što je najdramatičnije. A vi da mi verujete na reč. Tako je, naravno, i očekujem blanko podršku i blanko poverenje i od vas i od građana Srbije. I s druge strane, on je pokušao da predstavi nekakav plan u 10 tačaka, mi smo bukvalno zapisivali tačku po tačku. Malo toga zaista ima veze direktne sa Kosovom, recimo samo zajednica srpskih opština, ali on ne daje čak nikakav plan kako planira da pregovara u vezi sa tim. Dakle, mi znamo da ta politika nije uspešna. Dakle, on pregovara već 10 godina u naše ime i ono o čemu je govorio moj kolega Radomir Lazović jeste da se te takozvane crvene linije stalno pomeraju. Dakle, od one zvezdice na Kosovu sada se predstavlja da je to članstvo u Ujedinjenim nacijama i takođe ni o tome nam ništa nije rekao. Dakle, on je rekao vidjet ćete kako će to biti i pokušao je da nekako sudbonosno završi taj govor rekavši da ako on bude treba da bira između sebe i Srbije, da će naravno izabrati Srbiju. Dakle, sve je to već viđeno. I moram da vas pitam, dakle, pomenuli ste vašeg kolegu Radomira Lazovića koji danas u nekom trenutku, to jest u tom prvom delu izražio je prekid sednice i da se prosto taj plan učini javnim, odnosno da ga bar vi poslanici vidite, da li ćete sutra nastaviti da insistirate na tome i zapravo šta je dalje nekako rešenje da zapravo dođemo do toga? Pa to je naš stav od početka. Dakle, potrebno je uključiti i opoziciju, potrebno je uključiti i građane, posebno građane koji žive na Kosovu i Metohiji u ove pregovore. Dakle, oni moraju da budu informisani. Dakle, ne može nas Aleksandar Vučić sve predstavljati u tim pregovorima i to je bila naša ključna poruka. Mi smo između ostalog rekli da želimo da idemo na te konsultacije na koje nas on nikada zapravo zvanično nije ni pozvao. Zbog toga smo tražili da se prekine sednica, naravno to nije prihvaćeno, niti mi očekujemo da će to do toga zaista doći. Ali smo takođe upozorili i, odnosno, pitali smo međunarodnu zajednicu zbog čega nije širi krug političkih aktera uključen i informisan o tim pregovorima, zbog toga što mi smatramo da Aleksandar Vučić u tim pregovorima zapravo ne predstavlja Srbiju, već predstavlja sebe i svoju stranku i da sve što čini u tim pregovorima, kao što je recimo pomeranje tih crvenih linije, zapravo u svrhu njegovog održavanja na vlasti. Hvala vam, Jelena, na razgovoru. Nema na čemu.
Dakle, bila je ovo i Jelena Jerinić iz Ne davimo Beograd. Hvala puno, Vanja. Mi idemo na kratku pauzu pa se vraćamo razgovoru u studiju. Vanja Đurić i dalje u Skupštini Srbije. Vanja, naredni sagovornik. Naredni zagovornik je narodni poslanik Aleksandar Jovanović Ćuta, kog danas nismo mogli da čujemo. On će moći da govori sutra. Sutra se ovo zasedanje nastavlja od 11 sati. Gospodin Jovanović, vi ste uvek nekako oštri i direktni. Da li to od vas možemo da očekujemo sutra? Šta će biti deo vašeg izlaganja sutra? Šta ćete poručiti predsjedniku? Prvo da se više ne foliraju jedni i drugi. Ovo što smo danas gledali je jedna predstava na nivou dečijeg amaterskog pozorišta. A mnoge sam predstave gledao ovakav fake nisam vidio. Znači, mogli su to bolje da odglume, ovi se kao nešto, ovo je izdajnik, a ovi su patriote, zapravo se slažu i jedni i drugi i ovo što smo gledali je apsolutna farsa. I to je služilo samo Vučiću, koji će napraviti neprijatelja od bilo koga, evo na primjer Đilasa, pa će onda sednu i lepo razgovaraju. Ovo sve što smo danas gledali, jedna svinjarija u kojoj nisam teo da učestvujem, niti ću učestvovati. I to služi samo da se ogadi parlament. Nećete uopšte postaviti pitanje šta se zbilo? Stojite u diskusiji. Zanimljivo je da Vučić stalno za Kosovo vezuje litijum. A zapravo je Kosovo maska, znamo svi kakvom je status u Kosovo. Zapravo će se nama Kosovo dogoditi svuda gde god se nađu nova nalazišta zlata i ono što se desilo na Kosovu, to su ratne izbeglice, mi ćemo imati ekološke izbeglice i nemojte se čuditi. Kad za neku godinu ili već veoma brzo dođe neko da nam preti ultimatumom i sankcijama ukoliko se ne bude iskopavao litijum u Nedeljici. Ako vas dobro razumem, dakle, aludirate na to, desit će nam se prodaje teritorije, jel to, na to aludirate da je to već završena stvar sa Kosovom? Tako je. Kad on god pomene da radosnu vest posle tragedije i teških pregovora u Kosovu, on završi svoj govor sa novim nalazištem, jednu radosnu vest saopštava građanima da smo našli mnogo zlata negde. A samo posle se pitanje, čije je to zlato? To nije naše zlato, naše je 3%. I nama će se Kosovo desiti svuda, mi smo Kosovo izgubili i ovo što sad radimo, to je batrganje. Dakle, mi moramo podhitno da sprečimo rasprodaju Srbije i naših prirodnih bogatstava za 3% rudne rente. To nas čeka i čeka nas borba da sačuvamo ono što je naše. U suprotnom, gde će nam se Kosovo svuda? Hvala vam, hvala vam na izdvojenom vremenu, evo je ovako kasno što ste ostali u Skupštini Srbije. Hvala vam. Bio ovo Aleksandar Jovanović, Ćuta, narodni poslanik. Hvala puno, Vanja, tebi i tvojim gostima. Gospodine Protić, evo, pri kraju smo emisije. Volila bih nekako, ne bih volila da propustim da vas pitam o jednoj stvari koju smo čuli iz predsjednikovog šarenolikog govora, onih 10 tačaka, jedna od njih vojna neutralnost Srbije. Šta ponavljanje takvog stava vama govori? Kome to poruka? To što sam već rekao, da se on zakopa u određenoj poziciji i onda koristi te prazne fraze koje u suštini ne znače ništa. Ta vojna neutralnost, to je tako jedna parola koja je ovde iskorišćena odavno i koja se prenosi s kolena na koleno, a koja nema sadržinu, zato što neutralnost vam priznaju druge zemlje. To što vi proglasite neutralnost, to ne znači ništa. Neutralnost ima značaja onda kada druge zemlje uvažavaju vašu neutralnost. Kroz istoriju, naravno, najpoznatiji je primer Švajcarske i to je jedina prava neutralna država na svetu zato što još od Vestfalskog mira je njoj priznat status neutralnosti i on se sačuvao do danas. Ona je sa grdnom mukom ušla i u Ujedinjene nacije početkom 2000. godine, inače dotad nije bila članica ni te međunarodne organizacije. Jasno vam je koliko je Srbija daleko od jednog takvog primera, ali to ne smeta današnjem predsedniku da frazira svaki put kad se javno pokazuje, onda kad ne govori gluposti. Gospodine Samardžiću, vojna neutralnost,
iznebuha ponovo takav predsjednikov stav. Mislite li da je to poručio sada nekome? Da li se to uklapa u ovu tezu gospodina Protića da predsjednik ništa neće odlučiti? Niti će potpisati, niti neće potpisati, nego će dalje da... Ne, on što se tiče potpisivanja, on je tu kuvan i pečen. Prosto da vam kažem, to ide u tom pravcu. I on će da potpiše. On će morati da ispuni svoju obavezu, kao što su oni prema njemu ispunili svoju. Ali čuli smo ga danas, kaže, ukoliko bude Kosovo u Ujedinjenim nacijama ili Vučić, ne verujete mu. Da vam kažem, morate da pratite šta on radi, ne šta govori. Uh-huh. Njegov jezik je sav, tako kažem, prevarantski. Ovako da ga kvalifikujem na pravi način. Ne možete uhvatiti ni za glavu, ni za rep. Danas kaže ovo, sutra ono. Zavisi kako se namesti. Kad je reč o vojnoj neutralnosti, on je to sveo na frazu koju koristi kad mu treba. Znate, ako prizna Kosovo, što je vrlo verovatno, on će morati ide dalje u tom pravcu i opredelit će se. Znate, neutralnost je ozbiljna stvar. To je bila jedna rezolucija skupštinska krajem 2006. godine u dve odredbe samo. Znači, ni tu nije ništa razrađeno. Ta se stvar mora, tako kažem, praktično realizovati. Prvo, osmisliti je u unutrašnjoj politici, u okviru strategije bezbednosne i tako dalje. Osmisliti šta to znači zapravo, a drugo, raditi međunarodnom planu na priznavanju toga. Znate, otprilike najčešće su mirovni pregovori veliki moment kada neka država koja to želi može da učini. Kao što je Austrija učinila posle drugog svjetskog rata ili Švajcarska, kako je već pomenuto, i tako dalje. Znači, vi vašu nameru morate prvo da osmislite, drugo morate stalno da radite na tome da je, tako kažem, dobijete pristanak jakih sila ili u situacijama kada je to moguće. Od toga nema ništa. Dakle, to je jedna fraza koja znači samo njemu nešto kada mu padne na pamet da koristi ovako ili onako. Da. Prosto imajte to u vidu. Gospodine Bešlin. Pa kad govorimo o ovoj Vučićevskoj vojnoj neutralnosti, meni uvek pada na pamet ona doskočica zašto kažeš neutralnost, a misliš na Putina. Dakle, ideja o nekakvoj vojnoj neutralnosti u situaciji kada su sve države Zapadnog Balkana ili članice Severnoatlantskog saveza ili se trupe NATO nalaze na njihovoj teritoriji je, dakle, jedna potpuna iluzija. I nemojte zaboraviti, originalno to je ideja jednog od ideologa putinizma Aleksandra Dugina. Dakle, da ne samo Srbija, nego i Crna Gora i Bosna i Hercegovina i Severna Makedonija budu tobož neutralne države, u stvari da budu ruska ispostava za balkanski, odnosno za taj novi balkanski front, gde bi se Rusija suprotstavljala Zapadu, odnosno NATO. Tako da bilo kakva priča o vojnoj neutralnosti je suštinski priča o ruskom uticaju na Balkanu, odnosno na Zapadnom Balkanu. Kosovo je, između ostalog, kao i Srbija, bezbednosno pitanje i Kosovo i Makedonija čine to južno krilo zapravo NATO-a i bezbednosni štit, i to je jedno ozbiljno geopolitičko pitanje koje se ne može rešavati kao što to Vučić radi nekakvim floskulama. Da. I posebno što za njega u stvari ona neutralnost znači da on ovaj autoritarni, korumpirani, u osnovi ruski politički sistem koji on presađuje ovde zadržava u Srbiji. Evo, sa vama mi završavamo ovaj krug, da krenemo od vas. Dakle, sutra je ponovo zasedanje Skupštine. Šta je ono što bi opozicija trebalo, na čemu da insistira? Da li da traži konsultacije, da li da učestvuje u raspravi, da li da, šta je ono konstruktivno, zanemarujući ćemo ovo što se desilo danas, konstruktivno može da sutra iznese kao potez? Prvo, opozicija treba naravno da koristi sve mogućnosti koje su u jednom prilično neobičajenom političkom poretku date na raspolaganje. Dakle, institucije se ne napuštaju. Dok imate priliku da govorite u parlamentu, onda tu govorite, suprotstavljate se onome što je vladajuća politika. Drugo, opet se vraćam na to, mi nemamo jednu opoziciju, mi imamo najmanje dve opozicije i jasno je da će jedni i drugi zapravo imati da. I da imaju različiti suprotstavljene interese, zavisno od toga da li su ova ultradesničarska i proputinovska ili su proevropska opozicija. Ali svi žele da vide sporazum, mislim. I apsolutno da. To je nešto to je što mi društvo želimo. Svi smo mi negde videli nezvaničan sporazum, ali mislim da se potrudi da je to potpuno legitimno da kao društvo imamo pravo da tražimo transparentnost u tom. Gospodine Samarčiću, isto pitanje. Pa meni je neprihvatljiva priča o tome da opozicija postoji danas leva i desna, ili kako se kaže ultra desna i
evropejska ili ultradesna i radikalno anacionalna, kako god hoće, u ovom trenutku. Mi imamo jedan izrazito autoritarni sistem. Njega Zapad podržava, da se razumemo, ne Rusi. Rusi ga podržavaju, tako kažem, sekundarno i mnogo slabije. Zapad ga podržava. Moja ideja cela je bila, dakle, u poslednjih više godina, znate, i Savez za Srbiju se bio formiran na toj platformi, da se te razlike za sada stave po strani, levo-desno. I da su jedine. Te teme ne postoje ozbiljno dok se ne napravi normalna demokratska država. Ili bar nešto što bi ličilo na to. Znate, mi smo izgubili nekoliko izbornih turnusa zato što su se, opozicija razdvajala i raspadala. Na kraju krajeva, ja sam učestvovao na ovim razgovorima kada su članovi Evropskog parlamenta posredovali u dobijanju nekih boljih uslova za izbore. Pa su oni su podržali Vučića i onu opoziciju koja je u parlamentu završila posao oko uslova, a ova prava opozicija koja je bila sklopljena i leva i desna, tako da kažem, ona je ispala iz igre tu. Oni ni jedan predlog nisu prihvatili. Znate, to je sad na dnevnom redu za opoziciju da skine sa dnevnog reda svoje razmirice međusobne, i da se ujedini. Da se sistem napravi kakav treba. Gospodine Prodić, evo pri kraju, evo bukvalno imamo 30 sekundi. Pa ja opet na svoju ruku. Moje preporuka opoziciji bi bilo da se sutra uopšte ne pojavljuje tamo i neki pusti, neko ni sami tamo završe svoj posao. Inače, ovako, oni će da se učestvuju u tome i opšti utisak će da bude svi su, evo, svi su isti. Nije ni moj utisak mnogo daleko od toga. Da. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Ovo je kraj specijalnom izdanju News Night-a. Ponovo se vidimo u ponedeljak. Ostanite u ZN1, sačekajte Maju Dragić i Dnevnik u 22. Prijatna noć.